ovo je potpuna improvizacija. Po prvi put nemam scenariju, ali sam toliko pod utiskom da imam svašta da kažem bez nečeg pripremljenog. Ali prvo da čujem tebe, pošto si prva bila na koncertu. Florence and the Machine, kako je bilo? Fenomenalno. Gde si bila? U Bukureštu. Njihov prostor je kao Niška tvrđava otprilike tamo gde su održavali taj koncert. Zeznuli smo se jer je prostor bio 40 km od centra Bukurešta. Ali, a nisi znala to kad si to nisam znala, da. Međutim, vredole, taksista je hteo da nas sezne, ne nasedajte na to, gledajte u taksimetar, to je dovoljno. Uglavnom, Florence je bila fenomenalna, pevala je sve pesme koje su bile na spisku da mi je bitno da odpeva. Bila sam daleko, zaboravila sam naočare, eto to je mali peh. Ali se čula bukvalno kao na traci, kao na snimku. Isto, ne čuje se razlika. Hoćeš da kažeš ne peva, ne lip-sinkuje? Ne. I sva je bila, jedino što mi je bilo krivo je što ona sva bila vesela, skače, luduje i sve to, a ljudi oko mene su bili onako... Lelujaju se i to. Da, baš slabo. Uključi se kad treba da uključi telefon da snime. I onda mi je to bilo malo krivo, ali nema veze, ja sam skakala, verovatno ispogazila nekoliko ljudi ispred sebe, iza sebe, pored sebe. Šta te briga? Ali, brate, neka skaču i oni, šta da radim? Pa slučaj kao što sam ja pričala za Željka Vasića. Šta za Željka? Pa sad ne znam u kojoj epizodi, pošto malo preskačemo. Pa što nisu bili entuzijastični kad je došao. Jeste, znači ti sad očekuješ nešto, vidiš, imaju njegove majice, ne znam, pevuše, otvaraju pesme, očigledno znaju pesme, a nemaju neki... Ne ponašaju se kao na koncertu. Željko Vasić mi je kao bar domaća zvezda, mislim, zvezda sad, hajde. Domaći pevač, pa kao, možda znaju da će da imaju prilike da ga vide još nekad, pa ali za Florence, brato, ti si na Florence, motiviraš se da odeš do tamo, plaćaš karte za festival i na kraju kao, ali onda ne dolazi u video sveta ili... Ili ne dolazi baš toliko blizu? Bila je večer pre u Budimpešti, pa je onda došla u Bukurešt i onda je posle vratila se za Englesku. Tako da ne verujem da... Ona iz Engleske ili iz Amerike? Iz Engleske. Mislim da je baš iz Londona, nisam sigurna. Uglavnom, žena zmaj. Prezadovoljna sam, idite na Florence, nećete zadovoljiti. Kojim nastupom si, mislim kojom pesmom? Koju pesmu je najlepše otpevala? Sve pesme je najlepše otpevala. Koja je tvoja omiljena pesma njena? Sad će bude kliše, zato što je to... Ja ih ne znam, tako da meni neće bude. Najpoznatija pesma, ali The dog days are over, the dog days are gone, and the horses... Dog days are over. Super. Mislim, za tu sam najviše iskakala u suštini. Bilo je i Never Let Me Go, pa je tu bila malo kao romantike. Šta je pevala još? You've got love, I need to see me through. Znaš tu pesmu? To mi sad zvuči poznato kad je otpeva. A šta je ono što si mi pričala da je u nekoj seriji puštena pa da to svi znaju? Never Let Me Go. Vampire Diaries. Da. To je, ja mislim, svima ultimate Vampire Diaries pesma. Da. Stavila sam na story. Nisi pratila. Ali ja nisam videla ni jedan story s svoje strane od sinoći. Nisam još stigla da ih pogledam, da napravim neku kompilaciju. Neću da spamujem storyma, nego ću vam pravim i da izbacim. Pa ja sam, videla sam ti story, ali ne znam koje su pesme, tako da nisam nešto vraćala. Nema veze. Previše baš. Kako bilo? Nemoj se ljutiš. Kaži ti meni šta kaže Vlado. Bilo je fenomenalno. Znači, rekla sam da mi je 3. put da ga slušam uživo. Prvi put u Paraćinu i u Nišu na letnjoj pozornici 2018. oba. I sinoć. Imam potrebu da zahvalim Vladi i znam da je on veoma zahvalan i nama. Čekaj da počnem... Znam. Prvo da počnem od ovoga. Čekaj prvo da kažem koji je datum, pošto kažem da će da bude odavno nakon što snimamo. Znači, koncert se održavao 20. avgusta na All Timer Festu u Nišu. Vlado je pevao nakon predgrupe Penthouse.
Je li imala Florence predgrupu? Ne. Dobro. I Florence nije kasnila, to je bilo baš najstarije. Mi imamo teoriju da je Vlado kasnio i da su zato oni pevali više od 2,5 sata, ja mislim. 2,15 minuta do 2,5 sata. U nekom trenutku se videlo da su zbunjeni, da ne znaju da li da silazi sa bine, da li da nastavljaju da pevaju, šta će da pevaju, dogovaraju se. I inače su super band. Nije bilo dosadno. Meni nije bilo dosadno jer oni pevaju sve strane hitove. Naprimjer, pevali su Uptown Funk i Bed of Roses, valjda, nešto od Bon Jovija. Nisu bile previše i naše hitove. Ne, baš hitove i srpske strane. Ali u nekom trenutku su ljudi već počeli, znači oko 10, u 8 je počeo njihov koncert, 8:15, već oko 10 su ljudi počeli kao Vlado, znaš, zovu Vlada da on dođe na scenu, da ovi silaze. Da se pojavi diva. Baš su bili nekulturni. I onda je Vlado došao, ja mislim, oko 10:30, može 10:15, pola 11. Pa ne znam kada je trebalo da počne, znam da tako i Ceca kad je dolazila skoro da je isto nešto... Ili Senida, ne znam, da je predgrupa više pevala nego ona. Ali dobro, Vlado je razvezao 3,5 sata, tako da svi ovi što su se žalili kad će da dođe, dočekali su ga. Prvo kad se pojavio, svi malo stariji su krenuli ka bini, ka onim barikadama, šta god. I svi najviši ljudi, ili najviši, kako se kaže. I onda su svi počeli da se guraju, svi su tu stali ispred nas, ništa nismo vidjeli neko vreme. Između ostalog, jedan čovek koji je stojao tako iza mene dok je pevao Penthouse, pa je onda prešao ispred kad je Vlado počeo. No, šta ga briga za tebe? Ja ne mogu da opišem ono ponašanje. Znači, razumem da hoćeš da vidiš, čuješ, šta god. Kako se objasnim iz ovog položaja. Znači, čovjek je visok, krupan i onda je ovako stojao Znači, ja sam ti si čovjek, ajde, demonstriri. Znači, ovako je stojao, noge isto, ovako stoje. Kao barikada, bukvalno. Bukvalno napravio je ovako oko sebe, rukama i nogama neki prostor. I sad pokušaj da prođeš ispred, kao. Ovako. Tako, i nabija laktove, kako bi ga babala, ja njega laktom. Nisam htjela se suprotstavljam. Znači, a fora je što su i on i ta njegova žena, devojka, šta već, neki stranci izgleda. I nisu znali uopće pesme koje pevaju i pričaju na nekom polomljenom engleskom, kako se kaže, broken English. Žena bukvalno snima celu pesmu, postavi na Facebook. Pa onda snima sledeću. Pa ako ne znaju pesmu, ona uzme Shazam, pa kao onako drži ovako ispred mene, pa recimo 50, ne znam. I drži ovako ispred mene i čeka i oboje ovako snavale i oboje gledaju koja će pesma da izađe, ko šta peva. I to nije neka žljiv pesma, pevao i Anđele, znači ako ne znaš Anđele, koji đavo radiš na Vladov koncert. U nekom trenutku oni su izašli, pomerili se negdje ili otišli, nemam pojma, tako da imali smo lep pogled na binu. Bili smo da ima redova, pošto je bilo je fan pit i pozadi pit. Bilo je mnogo ljudi, to sam čula. Recimo da smo bili u drugom redu. Baš blizu uz ove barikade, iza kamermana, tako da u principu malo smo imali obstructed view, ali dobro. I onda jedanput ljudi sa decom prilaze ispred, znaš, guraju se da deca budu na početku, pa stave dete na barikadu, odnosno pored kamermana koji stoji već na nečemu visoko, stave pored kamermana, bukvalno je mogao da ga zgazi dete, da je samo pošao malo na levo. Onda su prišli neki mladi koji apsolutno nisu bili zainteresovani za koncert, samo tako drže telefone, znači tako razgledaju, ne lelujaju se ništa, ne znaju njenu pesmu, drže telefon. Tu su zbog storija. Tu su zbog storija ili ne znam, ako su neki youtuberi nešto, da rekli da idu negde, ali ono je stvarno bilo, mislim, razumijem ja da ti hoćeš da snimaš koncert i ja sam to radila, snimala sam recimo po 15 sekundi i onda uživam u pesmi. Ali to nije primarni razlog da ti odeš na koncert. Da, čak i ako držim telefon ja pevam, lelujem sve šta god, ovi su samo stojali tako sa telefonima i to je to. I to me izluđivalo i plus gazite kao traže najbolji kadar pa te onda onako gurkaju se.
strašno. Ljudi, iskoristit ću ovu platformu da apelujem na vas da nađite u sebi da poštujete neki bon ton na koncertima, jer stvarno, evo, i ti i ja imamo iskustvo, dobro, ajde, moji su samo bili pasivni, ok, nema veze, ko neće da se veseli, ne mora, ali, brate, mili, da se guraš, ljudi su bukvalno spremni stampedo da naprave da bi stigli do prvog reda. I onda stignu do prvog reda i onda šta kao snimaš story. Da, to nisu uopšte najveći fan, pa onda hoće da priđe da bude blizu Vladi nego da bi snimio. U nekom trenutku je, ja mislim, organizator Oldtimer Festa ili neko iz tog tima prišao na binu u Vladi i poklonio mu neki portret nacrtani, portret Vlada. I dao mu je mikrofon Vlado i rekao mu je kao ako imaš nešto da kažeš. On rekao, zahvalio mu se, ne znam, nije bitno. I rekao da znate koliko vas Vlado voli, parafraziram. 4 godine nije pio. Kad je pre 2 mjeseca došao kad sam mu ponudio da nazdravimo rakicom, nije hteo da nazdravimo, nije pio tad. I danas je počeo da pije. I Vlado to sam rekao. Ne znam to dobro ili loše. Vlado je sam rekao, kaže, ja 4 godine nisam pio, danas moram tako nešto. Zato što sam ja to tako nešto odlučio. I baš zato što sam uvidio koliko ovaj svet naopak, iz inata sam počeo da pijem. Mislim, verovatno ću da batam. Šalim se. Znači, u principu, do kraja koncerta, eto, pevao je 3 sata, bio je malo oduzet. ali skroz u pozitivnom smislu, ako može tako se kaže za nekog ko meša alkohol. Znači, malo da sam to ja svaki put kad mešam. malo pa siđe s bine, traži pivo. Pa onda vidiš, traži ne znam, nešto u onoj čaši za šampanjac. Ne znam da je šampanjac, ali neki alkohol. Ništa mi to nema protiv toga, jer on je koncert savršeno nastavio, završio, ništa mu to nije pravio problem. Potpuno je bio zadovoljan i publikom i mi njime. Izuzetno je bila entuzijastična publika, što sam po prvi put osetila. Znači, čak i ne mogu da verujem. Ali, dobro, ja sam bila tako blizu, možda ovi pozadi nisu bili nešto, ali tako je bilo, znači, uopšte nisu snimali, negde na sredini koncerta već su ljudi počeli da samo uživaju, da mu ne daju telefon ili da se guraju nešto da snime. Znači ima nade ipak za... Ima nade, bar za te prve redove. Mislim da je osetio ono što svaki pevač želi da oseti, tu neizmernu ljubav publike, da mu je uzvraćena i ljubav i poštovanje. Prokomentarisao je, mnogo je govora održao protiv korone. Pa to je to kad popiješ malo pa kreneš da pričaš, slušaj brate, kad sam ja tebe zadla. Tako nešto. Bilo i toga baš kao grljenje i ovo. Doveo je čoveka koji mu je i dalje kao najduži roadie. Kaže, tako tu je baš reći iskoristio. Kaže, ovo je moj roadie, ne znam od kad ga prati po koncertima, izveo ga je da otpevaju, pevao je Tropski bar u tom trenutku, pa ne znam da su se kucnuli flašama piva i pevali zajedno. Rekao je, jebeš život bez emocija, pričao je o važnosti porodice. Samo slušajte srce i volite ljubav. A onda je počeo i o koroni, odnosno kako korona nije... Dobro, tu bi već rekla... Nije istina. Ajde, brate, pevaj. Pa ja tu nisam aplaudirala, ali dobro, ako je to njegovo mišljenje. Mislim, znali smo tweetovo i ja mislim puno o tome. Znači, pričao je o koroni, pričao je o tome kako ne treba da slušamo medije i televiziju. Više puta je to rekao, znači više puta u toku koncerta. Imam i snimke, ubacit ću snimke, baš sam snimala te govore. Ne nasjedajte na medije, volite samo prijatelje, rodbinu koju poštujete, svoje komšije.
poštujte svakoga ko vas poštuje. Ne gledajte jebenu televiziju i ne slušajte jebene medije, jebene vlasti, marionete klasične, gluperde. To su glupanderi i kukavice. Medije, politiku, klošare. Idemo u jedan hamor. Volim old school. Ostanite old school. Slušajte me. Batalite TV. Samo organik, što se kaže. Znači, ne burger u Nišu, nego pljeskavica, bre. I šklanite se iz svih političkih partija. Pevo je na španskom, nemam pojma koju pesmu, ali neki njegov saksofonista, ja mislim da je nešto... Nešto po njegovom izboru. Da, rekao je da zbog njega peva, ne znam koja je ono pesma, ali dobro, volim španski, tako da mi je bilo milo. Bacio je sako u publiku. U nekom trenutku je počeo da se skida, sad mi... To je već treća faza pijanstva. Da završim sa ovim mojim sakovom. Ja ili idem bos ili imam nešto dobro. Želim puno sreće i puno love. Ono me kuvati vas. I onda kad je skinuo sako, kad se dosta razgoliti, da kažemo, dobro, nije samo skinuo sako i izvukao košulju, skinuo je i ono što mu ide u uvo, kako se zove, ono inner ear, nešto. Znaš ono što im stoji pozadi, kao bubica, da. Tako da je ostatak koncerta pevao bez toga i ništa nije drugačije bilo. A da, i plakao je. To je znači, ako sam dobro ispravila, 5. i finalna faza pijanstva i onda odeš kući i legneš da spavaš i krene Ringišpil do jutra. Da, ovako, glava. Znači imali smo prvo Brate koliko ja tebe volim, pa smo imali... Više puta kao Nišlije, volim vas, ne znam šta. Pa smo imali skidanje. Pa smo imali onda na kraju, šta je bilo? Plakanje. Da. Plakanje, da. Znači, prošli smo sve. Baš se vidjelo da je plakao, snimila sam i to. A bre, uživo je čovjek, ne dolazi toliko često, je to pre 5 godina je bio zadnji put u Nišu, tako da je bio Vlado. Happy. Predivni ste bili večeras, to je toliko bilo van serijski da bi ja sutra opet svirao vama i preko sutra i svaki dan. Šta ti kažem? Ti dolazi češće, pa će češće da se sjećaš tako lepo. Aqua Viva Recharge ovog jutra, pošto je danas dan posle koncerta i... Da. I do 5 popodne ti bude bolje. U Vladovoj epizodi sam pričala da ću da na koncert nosim transparent koji sam pravila 2 dana. I prvo sam se brinula da će da me puste da uđem, jer znaš da ti uzimaju ti piće ako imaš nešto. Da, naprimjer, mi smo poneli šta piće, to su nam dozvolili, hrana može, ali ono ako hoćeš... Vodu moraš da je kupiš tamo. Da. I dobro, ušli smo bez problema. Videli su transparent, dozvolili su mi da ga unesem i ja se sve vreme razmišljam u kom trenutku ću, mislim nakon što je počeo koncert na Penthouse, stvarno nisam dizala. Sve vreme se razmišljam kada ga podignem, kada je najbolja prilika, jer znam da ako peva već nešto, neće možda da se obazira na to, neću kad peva neku pesmu to, da ga podižem. Razmišljala sam kad bude pričao sa publikom, da tad podignem transparent, pa kao ako pročita. Toliko je bila gužva, da ja mislim da toliko smo sigurali da ne bih uspela da ga izvadim i da izvadim transparent. I ako bi ga izvadila, on ne bi se ni video od kamermana koji je stojao tu ispred nas ili ovih vištih koji su stojali sa strane. Tako da transparent nisam uspela ni do
izvadim iz kese, a kamoli da ga podignem. Ali sam htjela da pokažem ovako uživo kako izgleda transparent i šta je to trebalo, kako je to trebalo da izgleda. Znači, ovo je transparent. Ima još nade da ga Vlado vidi. Ovo je transparent koji je, valjda se vidi u kadru, ovako. Koji sam htjela da mu pokažem. Znači, ovdje piše Vlado kralju pevaj taksi. Taksi je pesma koju ja ga nikad nisam čula da peva uživo i koju ja volim i koju sam htjela da peva. A nije čeka me taksi, što to meni jasno? Ne znam da li je njegovo. To je Aco Pejović, valjda. A šta kaže druga strana? A sa druge strane je promocija podcasta, znači gdje stoje naše društvene mreže i rumeni tepih. Što je savršena prilika. Ne bilo vam zapoveđeno, jel te, mislim... Evo, ja ću ovako ti kaži gdje mogu da nas nađu. Možete da nas nađete, čak i sad kao prezentacija, možete da nas nađete na YouTube-u, Instagramu, mislim da je ovo Instagram, Reddit, Twitter, odnosno X, TikTok i Threads. I Threads. I na Threadsu možete da nas nađete pod hashtagom rumeni tepih. Hvala. Sve je jasno. Da. Znači, ovo je trebalo da ovaj deo transparenta je trebala da vidi publika pozadi i ja sam se nadala kao možda će da progooglaju da vide šta je, odnosno da nas potraže na nekoj od društvenih mreža da vide šta je to. I očekivala sam naravno da će Vlado da otpeva taksi, što je lep taksi. Odličan, da. Yellow cab. Tako da ovo ostaje za neki... Sviđa mi se ovaj touch. Da, da. Tako da ovo ostaje za neke od sljedećih koncerata. Žao mi što nisam... Ali druga strana ne mora da ostane za neki od narednih koncerta. Ne, da. Mada u ovom trenutku, znači dan posle Vladinog koncerta, mi dalje nemamo nikakav content na društvenim mrežama, tako da li bi nas uopšte sem što je najavljen podcast. Da. 13.9. u 13 časova i 9 minuta. Da. Znači ne znamo u kom će delu kog videa da se ovo pojavi, ali ovo su iskustva s naše iskustva sa koncerata Florence and the Machine i Vlada Georgijeva. Ja moram za kraj da se obratim još jedan put Vladu. Vlado... kralju pevaj taksi. Vlado kralju pevaj taksi na nekom od sljedećih koncerata. I hvala za koncert u Nišu, stvarno je bilo prelepo. Nadam se da ti je dovoljno ljudi to reklo i da si stvarno osjetio kao što je izgledalo da jesi. Florence, kraljice, pevaj Girl with One Eye ako može ili nešto drugo od starijih pesama, bila bih zahvalna. Jedino to, ako može da se doda, sve ostalo